Gospodine Derete, također replika, je li tako? Izvolite. Hvala najlepše. Gospodine ministre, ja sam se pozvao na to i apsolutno želim da vam kažem da nisam imao ideju da to je upućeno vama, nego prosto sam hteo da podcrtam činjenicu da će vam se to pripisati bez obzira što iz onoga što ste insistirali da se 48 bodova i broj rokova uvrsti po hitnom postupku, mi govori da ste spremni na ozbiljno promišljanje i promenu sistema obrazovanja. Dakle, podmetnuto vam je nešto na što ste vi ukazali i hvala vam što ste nam pročitali te članove zakona koji zapravo kažu da je ovaj zakon trebalo, izmenu zakona, trebalo da predlože ili Ministarstvo unutrašnjih poslova ili Ministarstvo odbrane. Vi prosto niste pravo ministarstvo za ovu vrstu promene. Drugo, vi ste rekli da je i pitanje bodova bilo pitanje ne upisa, nego nastavka studija. Za ovu instituciju nema nastavka studija, ona tek počinje. Prema tome, ona se po dva osnova ne nalazi na pravom mestu i vi niste pravi predlagač u okviru svega ovoga. To sam samo hteo da objasnim i naravno sa nestrpljenjem čekam da se vratimo na temu koja je zapravo upis studenta. Poslanik Miljenko Dereta. Hvala predsedavajuća. Meni je zanimljivo kako kada treba da diskutujemo o pravim problemima obrazovanja, nema onih koji trebaju da diskutuju samo o novoj akademiji. Dakle, mi stalno govorimo da ovo radimo u ime studenata, ja moram da pitam u ime kojih studenata. Dakle, imali smo studentsku organizaciju koja je prvo podržala promenu zakona, a onda je pod pritiskom nekih drugih studenata očigledno i ta studentska organizacija promenila svoj stav. Kada je svojevremeno vođena rasprava oko toga kako da se registruje SKONS i da to zapravo postaje državna institucija koju plaća ova država i zapravo iz budžeta da bi podržavala u ime studenata navodno sve promene koje ministarstvo ima, to jest vlada ima nameru da sprovede. To je rečeno da to nije tačno i da su to zapravo uključene sve studentske organizacije. Nisu. Ja imam pred sobom papir da grupa, velika broj studenta Fakulteta političkih nauka za sutra priprema protest u kome se zalaže za neke vrlo važne stvari vezane za Bolonju. Oni se zalažu između ostalog i za naravno broj rokova i tako dalje, za broj bodova. Vrlo sve konkretno navode i navode između ostalog i potrebu da se unapredi kvalitet studija. O tome se malo govori, a to je zapravo rasprava o sistemu obrazovanja i obrazovnoj politici. Kvalitet studija. I oni navode primer, recimo, promjena reforme literature, jer je stvarno smešno, ja citiram, i apsurdno, kad, na primjer, naiđem na literaturu koja je stara i po 30 godina i čitam rečenice poput do 2002. bi moglo da se desi to i to. Dakle, uče o nečemu što bi moglo da se desi pre 11 godina. O tome ovde, naravno, se malo govori. A ono što je stoji iza te rečenice jeste zapravo ono o čemu sam govorio kada sam govorio o zakonu u celini. A to je pitanje etike onih koji rade na univerzitetu. To da takav udžbenik postoji, znaju svi kolege tog profesora koji očigledno drži nastavu po tom udžbeniku. Da li je neko od njih digao glas protiv toga? Ne. Da li su neka stručna tela digla glas iz oblasti prosvete protiv toga? Ne. Nego moraju studenti da organizuju protest da ne bi učili iz knjige koja je stara 30 godina. Da se uskladi broj stranica prema onome što je propisano, da tako kažem, ono što je usvojeno u našem odnosu prema bolonjskom sistemu. O tome se, za to se bore samo studenti, zapravo štiteći neka prava koja im loše organizovana nastava uskraćuje. I probleme koje im loše organizovana nastava i loši programi, neprilagođeni programi zapravo stvaraju te probleme i onemogućavaju ih da na vreme kvalitetno završe svoje studije. Dakle, to etičko pitanje mora da se postavi kao jedan imperativ, jer to je nešto što formira naše buduće generacije.
Jedan kolega je nedavno ovdje baš u razgovoru rekao kako je nameravao da upiše magistraturu, pa pošto je iz Kragujevca, ipak nije na Kragujevcu, jer je hteo na pravnom fakultetu, jer taj pravni fakultet ima, da tako kažem, jedno nasleđe korupcione afere koju ovaj sistem nije kaznio, nego je amnestirao neke od učesnika u toj aferi da bi mogli da se bave odgovornim poslovima po državu. Neko ko je uhvaćen u korupciji. U borbi protiv korupcije nisam čuo da se to ime pominje i da se ta imena pominje. Dakle, ako obrazujemo mlade ljude, onda moramo da ih obrazujemo u jednom sistemu vrednosti čiji su primjeri oni koji u obrazovanju deluju. A takvih je, moram reći, koje bih podržao u tom njihovom sistemu, vrlo malo. Ili nedovoljno, da budem vrlo oprezan, da kažem nedovoljno. Dakle, mi se zagovaramo ovde i bilo je pred dva dana toliko zanimljivih, nadahnutih sastava koje su čitali ovde mnogi poslanici o pitanju obrazovanja, a onda je sutradan došao nova odluka o uštedama koje treba ovo društvo da ostvari i jedna od ušteda će se, naravno, najviše obiti o Ministarstvo obrazovanja i tehnološkog razvoja, koje će kroz poskupljenje udžbenika i nabavke nastavnih sredstava i nabavku kompjutera zapravo usporiti i, da tako kažemo, težati i studiranje i tehnološki razvoj u celini, ako mogu tako da kažem. Naravno, tu je i pitanje kulture koju neću ovaj put da zaboravim. Dakle, i kultura, to jest podsticanje građana da prisustuju bar kulturnim manifestacijama, ako već ne mogu da u njima učestvuju, da bude stimulisana, a ne da bude još sada za 2% skuplje nego što je bila i do sada. Dakle, ako hoćemo jednu koherentnu politiku, onda moramo da uspostavimo vrlo jasna pravila. I zato sam ja, moram reći, protiv amandmana, neću glasati za amandman koleginica, zato što mislim da je trenutak da se postavi jedan jasan kriterijum. To je broj rokova. Studenti ovde sa FPN-a predlažu 5 rokova, ali to je zapravo irelevantno. Važno je da to bude nešto što se neće tako lako menjati. I ja bih također pozvao ministarstvo da tu crtu ojača činjenicom da o novom zakonu o visokom obrazovanju se razgovara malo ozbiljnije nego što je to do sada bila reč. I da se napravi jedna jasna projekcija koja mora imati neko utemeljenje i u strategiji. Jer mnoge stvari koje se sada radi, koje se predlažu i koje su već usvojene u okviru zakona o osnovnom i srednjem obrazovanju, nažalost su u suprotnosti sa strategijom. Šta god ja o strategiji mislim, ali prosto ne postoji ta, kako da kažem, relacija koja mora da postoji da bi se obezbedilo jedno jasno pravilo, jasan ugovor o kome se govorilo ovde između studenata i države koja ih školuje, da se znaju pravila i da ko hoće da bude na državnom budžetu zna pod kojim uslovima tom budžetu će imati pristup tokom celog ciklusa obrazovanja. Hvala. Miljenko Dereta. Minuti 20. Hvala, predsedavajuća. Prvo, kratka replika, ja se izvinjam gospodinu Atlagiću. Prosto da, ja sam jedan od učesnika te rasprave o obrazovanju gde je učestvovalo 40 ljudi, zato što me obrazovanje interesuje, pa u takvim raspravama kad god mogu učestvujem. Nije tačno da nije pomenuto vaspitanje, zato što je to skraćeni snimak. Ta rasprava je trajala 3 sata, emisija je trajala 45 minuta, pa je nekako u montaži reč vaspitanje ispala. I drugo, vratit ću se na to etičko pitanje. Vi ste sad rekli da je za te strašne profesore odgovorno ministarstvo. Izvinite, sami ste rekli da na vašem fakultetu imate 100 jednog takvog profesora od koga zavisi 100 studenata ili ne znam koliko. Šta ste vi kao čovjek koga vaspitanje interesuje, koga obrazovanje interesuje, na svom fakultetu učinili da se takav profesor promeni ili da se njegov rad proveri? Koliko znam, bar niste rekli da je bilo šta u tom smislu pokrenuto. I sada bih nastavio, ako mogu, ili da sačekam da gospodin Atlagić odgovori.
I da, još sam htio da kažem gospodinu Cvetićanu da naravno kada je stanje nužde, ako se ne odgovori na stanje nužde, to može da izazove vrlo neprijatne posledice, ali mi moramo negde povući vreme, neku crtu. Gospodine Dereta. Izvinim se. Isteklo je vreme poslaničke grupe. Ja sam dao replika. Ne, niste dobili reč povodom replike, nego ja sam odmah na početku rekla da imate minut i 20. Replika? Hvala, dakle, to da posle tri pada na ispitu student ima pravo da traži komisiju, to je, čini mi se, čak i deo zakona. Prema tome, niste ništa posebno preduzeli na svom fakultetu protiv konkretnog profesora koji očigledno na neki način maltretira studente. Ono što sam hteo još da dodam jeste da naravno udovoljavanje studentskim zahtevima, a gospodin Cvetićanin je napravio vrlo jasnu distinkciju između različitih studenata. Šta ćemo raditi ako 30.000 studenata iz ove druge grupe, koji navodno prilaze studijama opušteno, ja kao moram kažem, moja deca se i za izlazak na ulicu spremaju vrlo ozbiljno, dakle ne samo za studije, ako oni se skupe i traže da bude 30 poena preduslov, šta ćemo onda? Da li ćemo opet ovako zdušno pomagati i podržavati studente da bi sprečili da izađu na ulice? Nećemo, ja se nadam. Nego ćemo uspostaviti vrlo jasne kriterijume koji svaki student će morati da ispuni, pa ako ih ne ispuni, gubit će pravo školovanja na budžetu. Naravno, ne možete ga sprečiti da se škole plaćajući bilo koje studije. Dakle, u tom smislu mislim da moramo biti mnogo odlučniji, mnogo jasniji i razumeti da je pitanje studija na budžetu ono čime se mi zapravo najviše bavimo. I da pokušamo da to ograničimo da bismo izbjegli onaj nasljeđe iz onog vremena kada je celoživotno studiranje bilo zapravo jedno prikrivanje nezaposlenosti kao što će to sada biti i u ovom periodu koji je pred nama. Dakle, mora se jasno ograničiti i uspostaviti kriterijumi koji važe za sve tokom celog ciklusa obrazovanja.